Dobar dan, Beograde. Jedno jutro u Beogradu pre 40 godina počelo je rečenicom Duška Radovića: bolje da vas ne pitamo kako ste. Sinoć je jedan to pitao i dobio šamar. Mnogo toga se od tada promenilo, ali neke stvari se nisu promenile. Beograd ni tada, ni sada nisu bile zgrade i kranovi. Beograd su bili i bit će ljudi. Ljudi koji popravljaju staro, izmišljaju novo, studiraju, padaju i ustaju, putuju, sanjaju na veliko, rade na crno i belo, brinu tuđe brige, rešavaju svetska pitanja, sudoku i ukrštenice. Beograd nije grad glasača, Beograd je grad ponosnih ljudi. Ljudi koji ne pristaju da im se oduzima od plate i penzije, a dodeljuje popust na sahrane. Ljudi kojima ne trebaju jarboli od 2 miliona evra, novogodišnja rasveta od jeseni do proleća. Ljudi koji ne pristaju da se grad krčmi i poklanja. Ljudi koji odbacuju da se pravda ono što je nemoralno i prikriva ono što je nezakonito. Beograd nije grad onih koji ga vode, nego onih koji u njemu žive. Beograd smo mi. Dragan Đilas. Beograd odlučuje. Ljudi pobeđuju. Iskoristio ove zadnje trenutke kampanje da pozovem pre svega sve radnike javno-komunalnih preduzeća u Beogradu i sve zaposlene u Beogradu da izađu i da glasaju za listu broj 11 Dragan Đilas. Mogu da obećam u svoje lično ime, a verujem u ime svih ovih ljudi i pre svega u ime Dragana Đilasa, da niko nikada te ljude više neće terati da skupljaju kapilarne glasove, da stoje na ulici da skupljaju potpise, da ih maltretiraju, da izlaze napolje u radno vreme, da vuku ljude za rukav. Nikada se to više neće desiti u istoriji ukoliko ova vlast bude pala. Drage Beograđanke, poštovani Beograđani, počet ću ovaj govor jednom informacijom. Zaista nemam nikakve veze s ovim požarom danas u Beogradu na vodi. Ja znam da ako već nisu krenuli, onda će od sutra da krenu, da će biti krivi za to kao što sam kriv za nekoliko stotina stvari za koje sam saznao ovih 40 dana. I zaista sam, Saša kaže da li treba reći ponosan ili ne, ali ja jesam ponosan na to što je prihvaćeno ono što sam zamolio na našoj prvoj konvenciji, da to bude da na sve te ružne reči, te uvrede, te klevete, nikad tu mržnju, nikad ne odgovorimo na isti način. Jer mi nismo isti. Mi zaista u tome nismo isti. Pričali ste i večeras, moji prijatelji, ovde i vi među sobom, ubeđujući ljude na štandovima, na ulicama, komšije. Šta je to što mi ne nudimo, ne garantujemo da ćemo uraditi? Čime garantujemo? Pa dobro, može imovinom, ali garantujemo pre svega stvarima koje smo uradili. Znate, vi kad pričamo da ćemo izgraditi obdaništa, garantujemo ono što smo već izgradili. Kad pričamo o školama takođe, kad kažemo besplatne udžbenike jer već su bili, kad kažemo veće plate, pa već smo ih davali. Dobio sam mi smo sve to već uradili. Dobio sam 10 minuta na RTS-u. Malo li je na ovu skupoću?
Prije 26 godina sam bio na tom istom RTS-u kao studentski lider, kao vođa studentskog protesta. U ono vreme Vučelića i Miloševića imao sam 45 minuta, u vreme Vučića i Bujoševića 10. Takva je situacija danas. Ali, verujte mi, ni tih 10 ne bi bilo malo. Da taj javni servis, da ne govorimo i privatnim televizijama, to stvarno više nema smisla, da je on obavestio građane Beograda, da znaju svi, da zna svaka medicinska sestra koja prima 250 evra, da zna svaka vaspitačica koja prima 300 i svaka nastavnica koja možda ima 350, da u toj firmi koja je potpisan ugovor, ta spalionica otpada, će direktor imati 22.000 evra, a daktilograf 2.000 evra. Kad bi oni to znali, ja o tome ne bi morao da pričam. Kad bi građani Beograda znali da ćemo sledećih 30 godina plaćati po 50 miliona evra svake godine za spaljivanje smeća, ja o tome ne bih morao da pričam. Da je neko otišao od ljudi iz RTS-a, novinara, ispred Beograda na vodi i rekao, pa čekaj, ovde čovjek obećao će 2018. sve biti gotovo. Onda bi ono što danas Newsnet piše kao vest, ne daj Bože, mogo da bude tačno. A oni kažu, ljudi, bio požar u Beogradu na vodi, izgoreo shopping mall i hotel Kula sa 5 zvezdica od 200 metara, a za malo dohvati stanicu metroa, za malo, za ulicu. E pa, nema Beograda na vodi, nema stanice metroa, nema Mercedesovih autobusa, iako je predsjednik zakačio znak. Znate, ja kad sam bio mali, evo moja majka je prvi put došla na moju konvenciju, možda vam posvedoči posle. Hvala mama. Kad sam bio mali, onda su oni neki malo momci ovakvi onakvi krali one znakove sa Mercedesa, ono što napred stoji, pa kačili na jugiće i na zastavu 101. Pa tako i on zakačio Nikarbus, onaj Mercedesov znak, ali nema Mercedesa nikako, brate, nikako da stigne. A neće ni stići. Neće ni Beograd na vodi, neće ništa od toga stići, ali ne želim da vaše i moje vreme trošim da pričam o bilo kome, ali želim da kažem da sve to oko čega se mi malo šalimo, jer što reče Mile Delić, tvorac čuvene izjave, kad padne mali, pašće i veliki, svaka mu čast na tome. Mi se malo i osmehom borimo protiv toga, ali ljudi, ajde budemo malo ozbiljni. Mi ulazimo u vreme koje strašno liči na vreme u Nemačkoj 30. godina prošlog veka. Mi strašno ulazimo u jedan sistem koji mnogo liči na onaj fašistički sistem. Da li mislite da je čudno, da je slučajno, da li je to bilo pre 10 godina? Pa nije bilo ni pre 25 godina. Da se ljudi plaše da kažu svoje političke stavove. Da se plaše da ih neko slika pored nekog koji bi možda bio protiv vlasti. Da kažu, izgubit će mi dete posao, ostaću ja bez posla. Da u tim firmama državnim neki spiskovi, svako mora 15 potpisa sigurnih glasova. Je li bilo to pre da vas neko zove telefonom, da vas ubeđuje 5 puta za kog da glasate, da nudi neke pare, da toliko kucaju na vrata, da neki ljudi u nekim belim odećama, ako opkole štandove, ljudi koji drugačije političke misle, da niko ne može da priđe. Ja se divim nekim mojim saradnicima koji izdrže da im neko priđe na pola metra i da im priča kako nije teo pomogne detetu. I šta čovjek tu da kaže? Šta radi na tu agresiju, na tu mržnju koju izbija sa svih strana? Pa nije to slučajno što ljudi danas toliko šala na taj račun, toliko priča. Ništa tu nije slučajno. To se zaista dešava oko nas. I mi kada glasamo i protiv toga. Ako na izbore u Beogradu izađe 60% Beograđanki i Beograđana, uopšte se ne postavlja pitanje ko će pobediti ni ko će biti gradonačelnik. A sve što ova vlast radi u ovoj kampanji je ponižavanje tih istih Beograđanki i Beograđana. Ubeđivanje da nema nikakvih šansi, ubeđivanje da su oni već pobedili, ubeđivanje da su oni ogromna vlast,
da im niko ništa ne može, zato šetaju tim belima, idu sa tim paketima pomoći, ovi mediji toliko pričaju, pa dobro, ako već pobeđujete, što nas ne pustite malo na miru, ljudi, danemo dušom, mislim, jedan dan bar da odmorimo od 15 sati gostovanja predsednika, premijerke i svih ostalih po svim televizijama. Shvatam svakog ko danas u Srbiji i u Beogradu kaže, muka mi od politike, neću da glasam. Pa gledate u čoveka kome je bilo muka od politike, izašao iz politike 2014. godine. Izašao i rekao, dosta više politike. Hvala, idem ja u košarku, ipak tamo imaju neki drugačija pravila i bolje se radi. I imao sam prelepih nekoliko godina života. I bilo mi je muka od politike, ali sam shvatio da ne mogu da ostane van toga. Da to što mi napravimo, Duda i neki drugi ljudi u Savezu, na kraju će propasti, jer ne možete držite izolovano od svega. I odlučio sam se vratim u politiku, da stanem pred moje Beograđanke i Beograđane i da kažem, ajmo ponovo zajedno, kao što smo radili od 2008. do 2013. godine. I zato ja očekujem, molim, ali očekujem pre svega od svakog u Beogradu da 4. marta ujutru ustane, popije kafu, pogleda se u ogledalo i kaže ja sam Beograd, ne dam svoj grad, ne dam da ga uzmu oni koji ne zaslužuju, koji su ga držali 4 godine, ništa nisu radili. Ja izlazim na izbore, glasam. Ljudi, glasajte za koga hoćete. Volio bi da glasate za našu listu, mislimo da smo najbolji, ali glasajte za koga hoćete, iskoristite vaš glas da promenite ovaj grad, da ne bude ovakav, da ne bude sutra situacija da moja Ana od 6 godina u oktobru gleda da mraza na skveru i kaže, pa tata još je toplo, otkude da mrazi? Pa mi smo došli do toga da smo deci poremetili već ta pravila, šta tek da kažem, da mraz ostao do marta meseca. Pa kad će se vratiti tamo na sever? Nikad. Ostaće zauvek. Završit ću na način koji možda neće imati tako veliku energiju kao Vuk i Borko kad su govorili, a uživao sam i u njima i u govorima svih ostalih i u govorima onih koji su prvi put govorili pa su imali tremu. I jedan veliki aplauz za naše prve govornike danas, molim vas. Ali svako od njih koji je danas govorio je rekao nešto jako važno, nešto pametno, nešto značajno. Ja sam uživao, verujem da ste i vi. Ja ću završiti onako kako verujem. 4. marta su izbori ovde, u još nekim gradovima Srbije, ali svi gledaju u nas. Znaju da uvek sve kreće iz Beograda. Očekujem da na ovim izborima što više stranaka i koalicija koji su protiv vlasti, bez obzira šta je ko govorio o meni i o mojim saradnicima, prođe što bolje na ovim izborima, da ako je moguće svi pređu cenzus i ako je moguće, a bit će moguće, da posle 4. marta zajedno povedemo ovaj grad u jednom drugom smeru. Apelujem na sve, šta god je bilo prethodnih 45 dana ili 4 godine ili bilo koliko, ajmo ljudi da bar sad pokažemo građanima Beograda da postoje neki protiv koje se borimo, a kakvi god da smo mi, mnogo smo bolji od njih i da bar ova sledeća 4 dana govorimo samo o njima, a ne govorimo o nama s ove opozicione strane. Da pomognemo Beograđankama i Beograđanima da izađu na ove izbore i da shvate da postoji šansa nešto da se promeni. Ja se nadam da će se to desiti i znam da će moji prijatelji koji sa mnom u ovoj borbi moj zahtev podržati, jer su tako radili 45 dana, očekujem da urade ostali. Kada se svi udružimo, onda ćemo vratiti osmeh na lica Beograđanki i Beograđana. Onda ćemo vratiti osmeh u ovaj naš divni grad. Kada pobedimo, a pobedit ćemo za 7 dana, ni ovih -5 neće tako više izgledati
izgledat će bar kao plus 10, 15, zato što ćemo imati Beograd u kome ćemo biti srećni da živimo, u kome ćemo želeti da ostanemo, u kome ćemo graditi našu sadašnjost i budućnost. Što reče moj prijatelj Veljko, kasno je za pesimizam, budimo optimisti, verujemo da možemo da pobedimo, jer zaista možemo, jer nas ima više. Hvala vam puno.